Ja sam sa Krunom ostao dobar, naravno, pa ono i kad dođem na more, mi se vidimo, pa smo imali jednu ekskurziju malu. Pa smo došli do Omiša, pa smo bili kod Perišića ovaj, u restoranu. To su bile zanimljive stvari. Evo, kad pomenuh njega, uvek to ostane. Da, u Splitu smo negde kod rive iznajmili stan, jer je bila onako sezona, nije bio jek, ali nije bilo stanova. Sad to nama ne treba, ne znam šta, ono, prespavamo i to, da. Nismo neki ni zahtevni ni ništa. Bio je neki ekskluzivni stan, kao. Nema, izvini, lifta, imaju samo lift. Stepenice i mi gore, raspadamo se gore-dole i sad smo mi izašli negde, vratili se kasno, oko 6 sati kreće da zemljotres, ruši se zemlja, sve. Nismo vidjeli, a tu je samostan, ovako zvonik samostana uz naš prozor, mi otvorili da se luftira, delovalo je kao večnost.